Zdravo svima, ja sam Anastasija, dobrodošli u novi vlog. Za današnji vlog sam odlučila da vam snimam novogodišnju kupovinu, šta ću to kupiti mojim roditeljima i bratu i mala šetnja sa drugaricom. Tako da uživajte u vlogu. I naravno, lajkujte, komentarišite i naravno prijavite se na moj kanal. Uživajte! I trenutno sam sa drugaricom u kafić na kafi i kasnije ćemo ići u novogodišnju kupovinu, tako da pratite me u nastavku vloga. I nadam se da će vam se dopasti. Samo da vam se javim da sam završila sa novogodišnjom kupovinom, evo, tako da još malo ću vam snimiti dok smo još uvek u gradu. Uživajte! I trenutno sam došla u Pepko kako bih kupila neke novogodišnje stvarčice koje ću da vam pokažem kasnije, naravno. Ups, pašte mi telefon. Tako da, idemo dalje sa vlogom. Htjela sam da vam pokažem moj outfit za danas. To su crne farmerke, brown čizmice, ova majčica i ovo dozgo preko. Tako da, to je to što se tiče današnjeg outfita. I naravno moja šminka. Ispeglala sam kosu naravno i dodala ove alkice. Tako da to je to. I to je to što se tiče današnjeg vloga. Nadam se da ste uživali pre svega i da vam se dopalo. Ukoliko vam se sviđa, slobodno lajkujte, komentarišite i naravno prijavite se na moj kanal. A mi se vidimo sutra u novom vlogmasu. Ćao!